Da, tako, najavili smo Nišvil Jazz Festival, a nastavljamo jutarnji program. U goste nam je došla divna Kristina Bele. Kristina, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro svim gledalcima, dobro jutro vama, lepa. Dok ste ulazili, ja sam ovako prvo pitala, dobro, odakle sada dolazite? Naša publika je imala prilike da vas upozna u jednom velikom šovu kod nas. Nikad nije kasno, vaš divni glas je i tekako onako obeležio sve oni koji su gledali tu emisiju, ali svakako posle toga je postavilo se pitanje, pa ko je Kristina, odakle ona dolazi? Kažu iz Rumunka, ali opet s druge strane, evo je u Srbiji, ali peva svugde po Evropi, ali eno i u Americi, pa i u Australiji, pa nikom nije jasno odakle vi dolazite, gde sve idete i gde nosite taj divni glas. E, tako ćemo sad malo da razjasnimo te stvari. Da malo pokušamo da sumiramo. Znači, porasla sam blizu srpske granice, kao mala blizu Đerdapa. Došla iz Bukurešta sa familijom. Preselili smo se kod dede i babe. I onda, posle 2-3 godine kako smo živjeli tamo, moj otac je napustio Rumuniju. Svi znamo da je bilo tad jako teško živjeti u Rumuniju. Prešlo je ilegalno preko granice i kasnije stigao u Americi. Znači, on je otišao u Srbiji, pa u Americi i mi smo čekali. I vi ste tako se takođe pravili svoj put šetajući po svetu, dakle, ne samo po Evropi. Kasnije smo došli kod oca u Georgiji, u Atlantu. I tražila sam opet gde ću da pevam, jer ja sam u Rumuniji pevala. Našla sam jedno mesto u Njujorku, tako da sam ja preselila u Njujorku. I tamo počela da pevam ljudima iz Banata, okolina Vršca. Šta ste im pevali, Kristina? To je naravno da se nameće pitanje. Šta je to kada ste došli s tim da ste živeli i da znate, evo i srpski, šta su vam tražili? Koje su to merak pesme koje naši? Oni su mi tražili čak i muške pesme dosta. I tebe sam sitka fano. Ne može nam niko ništa. Možemo da čujemo nešto. Možemo si. Toliko volimo kad neko zapeva u jutarnjem programu. Evo ja obećavam da ću sa uživanjem da vas slušam. Bilo koju za koju smatrate da svi oni kada dođete negde u našu, da kažem, dijasporu, između ostalog i New York, naši tamo ljudi da kažu ja o to hoću da čujem više nego išta. Znam da jedna od prvih pesama koju sam ja učila bilo je Tebe nema. I to ide tako. Tebe nema, sa mnom više nisi, tebe nema, čija ljubav ti si. Sad u pesmi ja utehu tražim, srcu bolu da ublažim. Tebe nema, al duša me boli, tebe nema, a srce još voli, osta samo. Ova pesma stara, da mi dušu razgovara. O, Kristina, hvala lepo. Mogu misliti, ja evo slušam vas, što bi se reklo, emocije se osete. Mogu misliti kako onima koji su otišli od svoje kuće i negde tamo rade, žive i onda čuju tako neku pesmu i kažu, e, sad nam je puno srce. Kristina, vi ste pevali tuđe pesmi, nastupali ste i vole ste pevati. Ja ste nekad snimili album? Nisam nikad snimila album. A kako je to moguće? Prošle godine, posle gostovanja u emisiju Nikad nije kasno, onda sam rešila da hoću ipak da idem u ovu karijeru gde sam celi život to radila i vola da radim. Evo, zamolit ću režiju da pusti, ako ja se ne varam, ovo je vaša pesma. Sad je kraj. Sad je kraj, neka ide dok mi pričamo, da se čuje u pozadini. Moram da vas pitam, naši ljudi su svugde po svetu. Vrlo uspešni ljudi, oni koji su nekim razlogom otišli, jer uvek se vraćaju i uvek su tu sa nama. I zanima me, kako poznajete Radeta Petrovića? Jedan gospodin, čovek koji je reditelj, producent, napravio fantastičnu karijeru u Hollywoodu, a krije se, ništa ne znamo o njemu, ali vi znate. I kako se nađu naše duše tamo, uspešne duše u Americi? To je sasvim slučajno bilo. Ja sam imala festival u Phoenixu, u Arizoni, moj tata inače tamo živi, i odlučila sam da idem malo u Hollywood, da malo obiđam i Hollywood, pošto nije daleko. Kako drugačije, da. I onda kako ja šetam i tražim ovako neki restoran, ja vidim, u stvari čujem nekog čoveka na ulici i nešto, pa šta je ovo, pa ovo nije normalno. I nešto kao počne da
da se nervira, da psujemo, a ja gledam, a gospodine, pa to nije lepo, pa šta to radite? Na srpsko? Da. Naravno. Pričajte srpski da vas ceo svet razume. Tačno. I onda on se ogrene pa kaže, pa kaže, izvinite, ja nisam pomislio da će neko da me razume na ulicu. Nešto sam se iznervirao. A vi ste ta Rumunka što je bila u Nikad nije kasno. On je znao vama sve. On je, da, on je mene gledao i prepoznao po akcentu. I kažem, da, to sam ja. E, pa baš mi je drago da se upoznamo, pa možda ćemo nešto snimiti, neki spot zajedno u Hollywood. Kaže, ja sam režiser, da se predstavim, Rade Petrović. I zaista jeste i mi ovim putem pozivamo gospodina Rade Petrovića da dođe, bude naš gost i da na neki način, bar deo svoje karijere podeli sa nama, iako čuva kao zmije noge, sve onako, niko ne zna šta je on sve uradio, a mnogo velikih stvari uradio. Između ostalog, upoznao se sa vama, vi ste nastavili saradnje tamo i tek će biti ko zna šta lepo. Gde vas možemo slušati i vidjeti ovde u Srbiji? Ovde u Srbiji imam više nastupa, ali najviše po televizijama. Planiram također da snimam live sa jednim bendom, program pola sata, da me tako mogu ljudi upoznati i slušati. Tako je. Hvala vam, Kristina, najlepše što ste došli. Iako putujete svugde po svetu, evo, došli ste i kod nas u studio. Vidimo se uskoro ponovo. Mi vas pratimo gde se sve nalazite, pa se vidimo nekom drugom prilikom za neke ovako detaljnije, zanimljive informacije. Hvala i vama, da ne zaboravim, rekao je Rade Petrović, da vas ljubim puno. Evo, idemo mi na reklame, a nas već ćemo vas izljubimo. Hvala vam najlepše. Kao što sam rekao, idemo kratku pauzu, pa se vraćamo i veliki pozdrav za sve naše ljude koji su svugde po svetu i koji znam da nas prati i gledaju.